Ja ne znam kako vi, ali ja volim kavaljere, galantne tipove, lafove, dase. To su pravi muškarci. Ako ti taj priredi samo jedan dan, samo jedan provod, pa to vredi više nego pola nekog vašljivog života, mame mi. Evo ako ja pogledam ceo svoj život, to je samo nekoliko senzacija. 5, 6, sve ostalo je luk i voda. Ja u život naravno ne računam ono što spavam, što radim i sve drugo. Pa svakog dana jedno isto, pa ne znaš ni koji je dan i koja je godina. Nego gledaj da ti se desi nešto onako, neka premijera. A to jednoj ženi može da priredi samo galantan ti. Onaj koji ne želi ni sebe, ni vreme, ni pare. Istina, takvi su retki, ali za ženu mnogo znače, mnogo.